Ovo kako oni samo lavovi stižu. Šalim se, zauzet sam, tako da... Stvarno? Da. Srećno zauzet. Da. Lepo mi je. I to još kad bi znao sa kime sam u vezi... A sa kim si već? A sa kim si? Sa Javne scene. Stvarno? Pevač, jedan, da. I to koji je oženjen. Znači muškarac. Muškarac. Pa ja to ne krijem što Ne, znam. Oženjen je. Ja to pričam javno i ne, pa znam, ispratio sam sve to. Da, imam ovo pitanje neko. Samo što nećemo to komentarisati sada. A molim te, Stani, koji mu je hit? Hoće ti pomoći oko pesme? Hoće. Zato sam i rekao da će biti tamo negdje u martu. A ko li je to? Ima i decu, ima i ženu, ali kako se zove, kad se prikriva što je to. Hoćeš kupiti poklone deci? Hoću. Znaš, ali neko odnesi kao ovo je mene. Kisti šta ti radiš, brate?